Dejan Dragojević mislio da će se razvesti i da je napokon došao taj dan. Čak i Biljana Dragojević bila je srećna, pa je prokomentarisala: "Pije se zlatno piće za mladiće." A Dejan kaže: "Keva nikada srećnija nije bila, nije jela skoro godinu dana, čekala je ovo. Trljamo se po glavi, hvala Bogu. 21. je razvod. Bože zdravlja, Keva spremala roštilj i vatromet." Međutim, kada je došao u sudnicu, kada je uzeo papir, Dejan je počeo da se udara po glavi upravo sa tim istim, pa je rekao: "Znači opet ništa. Ovo je drugi put da izlazim iz suda da se ništa ne dešava iz prostog razloga jer poziv se odbija. Rekao sam sudiji, postoji 4 adrese gdje može da se pošalje." Kaže, ide na oglasnu tablu. Stoji 38 dana i smatra se kao da je poziv podignut. Sljedeći put, ako se niko ne pojavi, suđenje će se održati. Može da se odbija kako hoćeš. Kažem sudnici, godinu i 2 mjeseca čekam. Telio sam se da vam pokažem novinske naslove kao da mogu sad puškom da vas se upregnem, da se razvaljam. Vidimo se 14. februara. Bijesan je bio Dejan Dragojević. A onda je Dejan naravno i pozvao Biljanu, pa se zezao da se razveo i da je sad završeno, međutim na kraju joj je i priznao. "Šalim se, 14. je zakazano jer se nije pojavila", rekao je Dejan Dragojević Biljani. "Bez obzira na sve", rekla je Biljana, "odbili su pozive, čekamo 14. februar, bit će razvod svakako jer ide na oglasnu tablu", rekao je Dejan Dragojević. Da li će se oni razvesti na Valentinovo, saznaćemo uskoro.